Ta organizacija gde sam ja bio zaposlen, to je bio poslovni odbor i stručne službe složene organizacije Tehnoga. Znači, to je bio organ upravljanja i stručne službe koje su obsluživale određene stručne stvari, fond razvoja, služba za razvoj i tako dalje. I tu je bilo oko 30 službenika. Ja sam bio u toj pravnoj licu gde sam radio sa, gde je Ivan Stambolić, koji je otišao brzo od 75. godine u negde komoru, pa dalje. A Slobodan Milošević je ostao do 78. moj direktor. I onda smo se razdvojili u dve firme gde smo kasnije je Slobodan Milošević... Je li bilo sukobno, gospodine Šikaniću, na relaciji Slobodan Milošević i Ivan Stambolić i za vreme Tehnogasa? Budući da se sad reaktivno ta priča oko Slobodana Miloševića. Tu se pojavljaju tek kasnije osna sednica, inače su oni bili nerazdvojni, ne samo Sloba, nego i drugi su tom linijom, Beogradska banka, Komora Srbije, svi su jedan drugog su povlačili kao dobre stručnjake koje su poznavali, na koje su mogli da se oslane. Kažem, ja sam bio partijski sekretar Slobodanu Miloševiću 5 godina, a Ivanu Stamboliću 1 godinu. S tim što ja nisam imao nikakve tu aspiracije, nisam ni... Vodio sam neku evidenciju, otvarao sastanke, ali nisam bio tog ranga jer sam bio dosta posvećen fudbalu, malo sam gubio na fudbalu zbog zaposlenja, jer sam ja redovno radio puno radno vreme svih 5 godina druge savezne lige. To je bilo, nisam samo ja, nego i mnogi ovde u Čukaričkom. Eto, to se desilo. Ima jedna anegdota gde sam ja, pošto Ivan Stambolić bio otišao iz firme, ali se nije partijski odvezao. I onda sam ja, vodeći evidenciju koja je prisutan, i tu sam skupio i neke članarine koje sam odnosio, zaposlena u komitetu Čukarice, bila Ivana Stambolića žena, Katarina, koja je to skupljala i onda se, to je takav bio sistem gde se 2% odvajalo za članarine, svih zaposlenih za članarinu. I ja sam vodeći evidenciju vidio da Ivana Stambolića nema na sastancima 12 meseci, ima minus, minus, minus. Po statutu je praktično to trebalo da se izrekne opomena ili da se da predlog za isključenje iz članstva, pošto se član nije odazivao na sastanke. I verujte mi na reč, ja sam to na neki način zvanično i hteo da predložim i predložio organizaciji partijskoj tog našeg članstva da se Ivan Stambolić praktično predlaže da se isključi pošto ne dolazi na sastanke. Međutim, to se vrlo brzo završilo drugačije, čula je Katarina, njegova supruga i ovi iz firme su to premostili da se on odvezao i povezao na drugi način. To je kroz jednu anegdotu, šalu, ja sam mogao kažem da isključim Ivana Stambolića, možda ne bi ni došla do tog razlaza. A je li imate nekakvih anegdota sa Slobodanom Miloševićem? Pa ja nisam imao direktne kontakte, malo je, on je bio strog, on je bio u jednom krilu tamo, direktorskom, sekretarica njega obsluživala. Ipak mi nismo imali, osim na tim sastancima radničkog saveta, gde on dođe, podeli zadatke, ipak smo bili, oni su, to je, tad je Savez komunista vodio dosta uloge, imao i u radničkim savetima i vodio je politiku i poslovnu i političku, tako da nisam imao direktno.